Cristina, hai tam teda snima tebe. Hai tam. Otvor to. Duscio, mi sta con un morre. Aj tamo i pričaj gdje smo sad došli. Aj tamo i pričaj gdje smo, recimo da smo na skijanju i gdje smo i kako si okala skije i sve. Aj pričaj. A je znaš voz kije? Znaš voz kije? A je vozi bez štapova? Pa ja. Šta još? Pa te malo bolo. Ali kako si tu udarila? To si udarila te od mama, jel? Aha. Pa nije mama od mama. Ja nije mama već, od mami si udarila. Eno nam ide Ivan i Dijana. He he. Deži mumure, uvijek mumure staviš pred kameru mumure. Je teško Ivan? Na balkon, a? Tu si teško. Rukom dira dušo. Ali. Ne smiješ. Poviđa nam Ivanca. A? Čekaj, ne vuči kabel. Ljubav. Ljubav, nemoj vući kabel i čupaćeš. Srećo. Čekaj, malo sam. Mama će te gori tratima tu ovako. Dijana, pas za nju, Dijana. Ja ću mi kafu zrmat, to svoj čovječ.
morala da danas se sad suđe ovo sve kada dobijam, ne možemo staviti unutra ili da moramo vas, znaš. Čekaj, Dušo. Samo da snimamo. Znači, Iko dođe pa se nismo ne snimali. Ne razmišljaju ovi koji ne A razmišljaj, dajte, šta sad njega, tamo kad sedne ono će doći, jebote onda, šta? Da. Datum. Čekaj. Ne moram kada dušo, pa evo snimaj, na. Joj, misliš da sljepši ne znam, ja misliš. Gdje malo, Kristina, ovamo snima, ne moram? Hej, Kristine. Hej, ne. Nima pasnice da je izgleda, nema zbog kreslika izgleda. Nije, nula sa kamerom. Nima gledati kada vam se što neće spasti. Ma ne već, ništa snima, gledaj. Jedno mumur leđa, jedno. Čekaj, nešto. Ja, kod vam predložio stvari, ovo skijanje. Odakle vam pala? Odakle vam pala? Ej, dolazimo, pala. Ovdje je potekao od 1000. Čekaj. Čekaj, čekaj, ljubav, ne, me srećo, molim te. Pa ti ja snima. Pa nemoj, srećo. Pa ti ja snima. Kako organizovati da se pije 7 dana non stop? Ne da se skija non stop 7 dana. Tako je. Znači, uskontali da bi mogli skijanje upotrijebiti vrlo... Različite smrti. Različite smrti. Počne od loženja vatre do... Do pjevanje, otvor, prozor. Opra puta, opra puta. Sunce, malenje. Ja sam pjevao. Sinoć nisi pjevao. Ja sinoć ne računam da sam bio pjevao. Ali ti su izgledali, ja sam njih čula. Kod nam je neko zaštitio? Ne, ne, ne. Pa da mi je mama. Ja sam više vidio odakle. Pa ja sam vas čula. Pa da si ja da snimam. Ja siđem doli i kažem, pa šta nam, jebe u majku, tek smo došli, pojutru se dan, poznaj. Kaže, rade. Malo nazra, kaže, izvuk ti još nešto, zapali mi prošetak. Bravo, dobro, pa li pacite malo vidiš? A posle? Sad je došli, sad nam zrak uzme. Još malo obijali i dođe Darko, vidim, leže. Kaže, nisam živa Dijana. Ako sam se popio u stepence, onda nisam bio pijana. Popio sam u stepence. Ja sam bio pijan, sam da sam. Jag har hört att de säljer Renewljud genom direktförsäljning för andra säljare på grund av de farliga bieffekterna. Det är ju faktiskt förtal, jag menar. Det är... Men vad säger de om alla beroendeeffekterna med Renewljud i tillväget? Att när man en gång använder sig kan man inte sluta utan få fruktansvärt ont. Nej, jag menar... Dobro. I ima jedan pena. Sjed tu. Ima jedan pena. Sad ću mu pojati. Ja ću. Hajde sad. A on je ti dobro. Da, da. Ja. Napišem koji je pobjedila, koji je pobjedila. Pa ti igra zbog ti sve ne pobjedila. Ali da na jesu pisa sve za tebe. Šta? Nešto nije. Ajde, još jednom igram. A kako ja mogu pobjediti? Šta ja moram? Da tenkaš puno, ja tenkam puno. Ja razmišljam. Ja samo gledam koji. I? I onda sam ja pobjedila. A kako ja mogu pobjediti? Samo ti lako ovaj. A treba puno da se misli, jel? Da tenka, puno misli, puno.
Možeš papire sa spravo? Oće da pišem! A kad donesu oni nama pen? Sada ću ja ulet koji će. Ulet, ulet, kipite, nalika, kipite, nalika, kipite, nalika, kipite, Enci menci naka mi su tvoja brata zapečata jer mi je muzik jer tu čekam i kreć, ja idam prvi. Ajde. Ule, ule, da kiki, da ne kako gledam. E, znači ja igram prvi. Evo ga. Nijem, ajde ti. Hej, ne pobjedeš. Ajde, ajde, vidimo, vidimo, ko će pobjedeš. Ajde. Jedna takva. Jes, jes. Ajde, malo okreću, ajde, nemoj tako. Ajde, okreću. Šta je da vidim ja? Tri. Vrat. Vrat, vrat. Ispala mi. Vrat je gore. Ispala mi. Dobro. Kad ja ne moram da uzmem. Sad ja idem. Znači imam tu, koji još smijem? Jel ova? Evo, evo vidiš ova i... A nije. Pa kako? Pa kako ti nalazi ja ne mogu nalazi? Pa kako? Ali dida? Šta je? Trebaš puno da tenkam, ja tenkam puno, hoću ja da tenkam. Moj stomak zna da ja igram ovdje. Tvoj stomak igra ili glava, ko igra? Jel djeda misli tenka, jel misli sa stomak ili misli sa glava? Treba samo, ne smije sa glava, samo sa stomak. Da mislim sa stomak? Ajde, stomak koju sad? B, koju, aj ti. Ja znam. Ajde. Ajde, brže, brže. Dobro. Ostavi dole, kada ukriješ, ostavi dole, ja vidim. E nije. Dobro. Evo, ova. Evo, ova. Ajde, brže, ajde, brže. Pa pusti dole, šta je? Nije, 9 nije, vrat. Evo, 10, 9. Ajde ti. 1. Nije. Ajde ti, ne znam ja, ove čur. Ti tenkaš a mene tu. Nemoj fuskat. Pa kako? Pa kako si ti našla? Samo da... Ja prvi put sam ja našla ovdje. Dobro. Kako? Dobro, dobro. Nema problema, sam tu. Pa kako si našla, ja ne mogu naći? Kako? Ali tvoj mobil treba samo da ovako radi malo, onda on zna, onda zna on gdje sam. Dobro, evo. 9. 2. Ajde. Ja znam puno. Ajde. Ne znam. Vrati. Cura. Nije. Ajde. Krenim da vidim. Ne smiješ fuskat? Nije, ne znaš. Gledaj, 6. Mage nema oči. Kak je oči stomak? Nima oči. 3. Nije, ajde.